doline i breg, zabelio je sneg, za sa one kroz doć, čuje se naš smeh. O kićeni brag, naš pranac juri sud, a v zvona dalek zvuk pokazuje nam put. Ej, zvončići, zvončići, zvone celu noć, ostaju u sećanju što nikad neće proć. Hej, zvončići, zvončići, zvone kaza glas, kroz tihu doć i čitav kraj, zvone za sve nas. Ja imam mnogo želja, reći ću samo tri. Kad drugi radosti budu, bit ćemo ja i ti. Prva je moja želja da svako ima dom, dovoljno hleba i zdravlja u toplom gnezdu svom. Druga je moja želja, najveća sreća sveta, između mame i tate da uvek ljubav cveta. Treću ću želju da stavim u džepić tajno svima, da svako dobije nešto što bih hteo da ima. Hvala puno na ovako lepim željama. Vi gledate 15 minuta. Naše gošće su Emilija Anastasijević i njena mama Varvara. Ona do sada nije bila gošća Južnih vesti, a razlog što je Emilija sa nama ponovo je to što je upravo emisija koju ste u 2021. mogli da pogledate na portalu je bila jedna od najdeljenijih i izazvala je najviše reakcija, naravno da nije bez razloga. Evo za početak samo kratko, Varvar, koliko je nagrada Emilija osvojila ove godine? Pa ne znam ove godine, ali ukupno 38 prvih i dve druge nagrade. 38 prvih za koliki period? Pa za za godinu i po dana, eto. Za godinu i po dana koliko aktivno svira violinu. Da. Zapamtili ste je kao devojčicu čija muzika dira u srce i koju violina dira u srce. A čuli smo šta si ti poželela drugoj deci, a što želiš za sebe ove godine, Deda Mraza? Ne znam, ali bih mnogo voljela da im osviram nešto. Deda Mrazu sviraš? Deda Mrazu, da. Dobro, pa možda i uspeš da mu sviraš. On je sigurno čuo sad kad si ti svirala ove lepe pesme. Šta si mu pisala u pismu? Šta bi volila da bude ispod jelke u paketiću? U vrtiću. U paketiću? U paketiću. Naprimjer, lama koja igra i bila koja leti, pa strojne šape još tri, pa pošto ih nemam još. I još samo popit. I popit, još jedan. Dobro. Ja verujem da je već taj paketić spreman, a kaži ti nama šta ti najviše voliš da sviraš? Ja najviše volim da sviram premier solo. Šta onda još? Majnđesku bramca i solut demor. Aha. I koliko sviraš? Ali svaki dan vežbaš violinu? Svaki dan, da. Kad otprilike? Kad najviše voliš da vežbaš? Po dva puta. Po dva puta? Svaki dan dva puta dnevno, ali to pre ili posle vrtića? To je posle vrtića, pošto svaki dan idem u vrtić. Aha, i onda čim dođeš iz vrtića ti prvo uzmeš violinu? Da. Ili prvo malo pogledaš neki crtani i odmoriš? Ne, ja prvo uzmem violinu, pa malo odmor, pa opet vežbam, pa smo završili. Aha, dobro. Evo sad da čujemo i od mame kako sve to uspeva da uklopi i kako vi to sa njom uklapate. Pa, pravo da ti kažem, ja u principu i ne znam šta ona radi u toku dana, jer sam uglavnom na poslu. Viđamo se tek pridveče nešto i uvek me iznenadi nekom novom kreacijom. Znaš šta, ona je uporno dete, ona zna šta hoće i voli to da radi, voli svašta, sve interese, željno je znanja, definitivno. Sad smo čule koje otprilike kompozicije voli. Ti bi mogla da prevedeš za koji su to uzrast. Ona je sada drugi razred niže muzičke, a ima samo 6 godina. 6,5! Izvini, 6,5, dobro. Pa uglavnom su to malo kompleksnija dela.
mislim, za njen uzrast ima naravno dobre dece na svetu koje izvode tako dela, ali to su neki posebni uslovi internati, verovatno. Ona to nekako sama, sviđaju se ta muzika. Uporna je da što, kad se nešto dopadne, ona insistira na tome da to nauči da svira, i dok ne nauči to da svira, ona nije mirna. Ona jednostavno je uporna da što pre dođe do kraja kompozicije. 36 zlatnih za godinu i po dana. 38. Od tih 38 ima... Su to sva takmičenja na koje ste se prijavili, u stvari? Laureati kao specijalne nagrade. A neke su samo kao prve nagrade, to, verujem, i nije bitno. Mislim, bitno je da ona jednostavno napreduje u tome što ona želi, što voli, želi da željne znanja, i ja sam tu samo da pomognem koliko god. A koliko je teško da se prati sve to? I da li si često uplašena? To stvarno jesu obaveze, ona nakon predškolskog vežba dva puta dnevno, kako kaže. Pa jeste, da. Ume da bude naporno, ali je zadovoljstvo veliko, s obzirom da je ona jako interesantno dete, želi da napreduje, da radi, željne svega, sve hoće, i naravno interesantno nam je, brzo nam dan prođe, znači samo kad bi bio malo duži, onda je bilo mnogo lakše, ali to je to. Vi ste se kao porodica već donekle navikli na te njene talente, i nas je već navikla na sve to, a kakve su reakcije nakon što pošaljete njene kompozicije? Pa, uglavnom su komentari zadivljujući, eto. Mislim, dobila je jako dobre kritike u smislu da im je nestvarno da tako jedno malo dete svira tako zrelo i da tako ume da prenese tu muziku koliko je u moći njenoj samoj, ali to se čuje, to oni, njima je jasnije nego meni, mislim, oni, mislim, ja što se tiče violine, evo, tek sad učim, sad klavir i violina nisu, potpuno su dva različita sveta, potpuno su dve različite tehnike, i tako da ja tek sad učim da upoznam ovaj instrument. Brojna međunarodna priznanja i jedno gradsko priznanje koje je stiglo ove godine. Gradsko priznanje, to dobila je Vidovdonsku nagradu, s obzirom da je uzela prvu nagradu na republičkom takmičenju prošle godine. A eto, najnovije nešto je 10. međunarodni festival u Sibirijada u Rusiji. To je uzela prvi laureat u kategoriji do, čini mi se, 9 ili možda čak i 12 godina. Koje je tebi takmičenje bilo najzanimljivije i koju si onako kompoziciju najlakše naučila da sviraš, a koja ti je zadala najviše muka? Kompoziciju koju sam naučila najlakše, naučila sam je to za lut. Dobro. A koje takmičenje te najviše obradovalo onako? Jesi putovala negde, barem po Srbiji, ove godine? Putovala. Da, si išla negde. Znamo išla da sam. Gde si išla da sviraš? Nisam išla u Beograd i u Lazarevcu i svuda. A dobro, i sa kim si svirala? Sa mamom, sve sa mamom. Sve sa mamom sviraš, dobro. Sviraš sa mamom, mama iz muzičke porodice, sve znamo otprilike koliko ti voliš da sviraš. A šta još voliš da radiš kad ostane vremena između vrtića i sviranja? Ne znam, ali bih mogla najlakše da idem svaki dan u vrtić i da se igram sa svojim drugarima.
dobro, hvala ti. Ja bih i najviše volila da ti ostane onako puno slobodnog vremena, što kažem, mama, evo ti nam pokazuješ i novogodišnju slikovnicu. Varvara, da pitam, koliko je za vas kao za porodicu jednog ovako talentovanog deteta donekle izazovi da ju sačuvate detinjstvo, a da ne ispustite taj talent koji ona ima? Ne razmišljam, ja lično ne razmišljam o tome, ali u principu je puštam da ona sve to, ona sama, eto, pre neki dan mi je izjavila da hoće da upišem, čak se naljutila na mene, kao, zašto ti mene nećeš da upišeš u školu programiranja? Mislim, ona je dete koje interesuje sve i svašta, voli i da čita o dinosaurusima, čita dosta, voli da crta, voli da boji, voli da se igra, voli da hoće rolere, hoće, mislim, kao, ona je dete i naravno treba dete da bude dete. A što se tiče violine, ona jednostavno to je toliko lako ide. Ne znam kako ona to sve zapamti prvo. Ali očigledno to je ta ljubav, biti je muzika, definitivno. Ja je puštam kako želi. Ima ona i momente da sedne za klavir, pa po sluhu skida pećnice i na klaviru. Ona je imala 4,5 godine kad je krenula da svira violinu, ali tako? Pa tako, 4,5. Zvanično, ne, 4,5, da. Ona je, mislim, trenutno, a možda i uopšte najmlađa članica na muzičke škole u Nišu. Pa jeste, da. Jeste najmlađa. I drago mi je što je ona, to je njena želja. Mislim, ja nisam uopšte razmišljala na tu temu, pogotovo ne violina. Jer nemamo, mi u kući imamo sve instrumente, samo nemamo violinu. Leto ona žele violinu, tako da imamo sad i violinu. Želela sam klavir. Pa mogu da ti kažem da ti ta violina odlično ide. A imaš i mamin klavir, pa možeš da kombinuješ. Jel' tako? Da. A kaži mi, zašto bi volila u školu programiranja? Pa Senka je išla tamo. Aha, dobro. Ova druga Senka. Koja je Senka? Pa ne ova, ne odrasla, ne iz vrtića, nego ova sa naočarima. To je neka druga? Ima sedam. A rekla je da mogu i 6 da se upišem tamo. Može, možeš da 6. I ti bi voljela da naučiš i da programiraš? Može. Može. A sve tamo rade sa kompjuterima. Šta ti najviše voliš da radiš na kompjuteru? Pa ne umem da radim ništa na kompjuteru. Eto, još jedna želja za mamu. Čula si? Želi dete da nauči da radi na kompjuterima. Ali sve to, mislim, ono hoće i gimnastike, i plivanje, i sve to treba da se, još ti kad bi nam dan bio malo duži, možda bi mogli sve to da postignemo i da uklopimo. Ali ovako, za sada trudimo se koliko god možemo da... Ja bih mnogo volela da čitam knjige, ja mnogo volim svašta stvari da radim. Samo ne volim ni zimu, ne volim ni kišu, baš... Jedva čekaš proleće. Da, jedva čekam proleće, a volim zimu. A volim zimu pošto volim da pada sneg. Thank you.
i dalekih mora živi jedan deda mraz. Sada s brade bele čita pismo što dolete sa druge strane sveta. Prema sanke i ilva se poklone nam dele. Ho, ho, ho. Kroz oblake sanke lete, ho, ho, ho. Možda i to tebe slete, ho, ho, ho. Moraš biti dobro dete, kad ti poklodi dole te. Jedan miraz mi dede, drugoga boli glava. Treći samo broj zvezde, četvrtom se spava. Jedini se crve nosić, Rudolf na put sprema. Žuri, juri da poleti, do planeta drema. Ho, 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 kroz oblake sanke lete, ho, ho, ho. Moglo ti da tebe slete, ho, ho, ho. Moraš biti dobro dete, kad ti poklodi dolete. Ho, ho, ho. Kroz oblake sanke lete, ho, ho, ho. Možda i to tebe slete, ho, ho, ho. Moraš biti dobro dete, kad ti poklodi dolete. Kad ti poklodi dolete. Pozdravit ću svoje drugare i baku i pozdravit ću i nastavnice i vaspitačice. Srećna Nova godina! I Božić. Varvara, Emilija, hvala što ste bile gošće. Hvala Južnih vesti. Što ste nas pozvali. Gledali ste 15 minuta. Moje ime je Milica Milojević-Kostić.